Vesti počinjemo jednom, nažalost, tužnom informacijom koja je vezana sa ovim našim hladnoćama koji su ovih dana okovale Apatin. Kako televizija Apatin ekskluzivno saznaje, hladnoća je danas uzela svoju prvu žrtvu u Svilajevu. Kako televizija Apatin saznaje, prva žrtva hladnoće i niskih temperatura u opštini Apatin je Ferenc Baršonj, star 53 godine iz Svilojeva, koga je danas pre podne smrznutog u krevetu pronašao njegov prijatelj. Bala Tabor, sekretar mesne zajednice Svilojeva za naše vesti, je rekao da je Baršonj Ferenc živeo sam i u izuzetno skromnim uslovima. Danom u Svilojevu pronađen je naš sugrađanin Baršonj Ferenc, koji je umro u 50. godini. Bitno je sljedeće da on je živio takav život da nije koristio peć, nije grejao se, živio sam u svojoj kući, da se napušteno i sve ostalo, a uglavnom pozvali smo SUP i pronašli su čovjeka mrtvog, smrznuto, pa je morao biti smrznuto kad u takvom stanju ležao i sad je u toku istraga i sve ostalo. Živio takav život s kojim je odbacio svakog oko sebe, tako da nije dozvolio da se pomognu, nije dozvolio da se njemu donesu bilo šta. Bio je takav čudan čovjek i na kraju krajeva tako je stradao. Nisu nam se javili za pomoć direktno, verovatno kao svugde kad dođe proleće, onda već vidimo da se smanjuje trezor drva, prema tome verovatno treba, ali uglavnom koliko znamo sugrađani su živi, zdravi, koji jednostavno svako živi svoj život, čistimo ulice, znamo da je to katastrofa na celo, da ne kažem ne samo Srbiji nego Evropi. Danas je pola sela očišćeno sporenim ulicama i to zahvaljujući Đimi Komesu i ovom skriznom štabu koji je uspio da angažuje, a drugi deo verovatno posle podne.